Golubica i mrav. Jednog lepog prolećnog dana, kada je sunce već počelo da zalazi, bela golubica je doletela do izvora reke da se napije bistre, sveže vode. Morala je da utoli žeđ, pošto je čitavog dana letela tamo amo. Dok je pila vodu, začula je pozive u pomoć. U pomoć, govorio je neko slabašnim glasom. Molim vas, pomozite mi da izađem odavde. Požurite, gospođo Golubice, udavit ću se. Ovde sam, u vodi, čulo se. Golubica je najzad ugledala malog mrava u reci. Bez brige, rekla je Golubica, odmah ću ti pomoći da izađeš iz vode. Golubica je hitro zgrabila grančicu i pružila je mravu. Sirota gospođa mrav je bila iscrpljena. Za koji trenutak bi joj ponestalo snage da pliva. Bila je veoma zahvalna Golubici. Malo kasnije, dok je sušila odeću na suncu, gospođa mrav je vidjela kako je lovac uperio pušku u Golubicu. Morala je da spreči lovčev zli plan kako je znala i umela. Palo joj je na pamet da ga gricne za nogu. Lovac je od ujeda poskočio i ispustio pušku. Golubica je tek tad primetila lovca i brzo se vinula u vazduh da pobegne odatle. Kakvu je sreću imala što je gospođa mrav bila tamo da je spase. Kada je opasnost prošla, Golubica je potražila gospođu mrav da joj se zahvali. Obe su bile veoma zadovoljne što su pomogle jedna drugoj. Golubica i gospođa mrav odmah su znale da će ostati prijateljice do kraja života. Kraj priče. Ševa, njeni ptići i seljak. Bila jednom jedna ševa koja je brižljivo negovala svoje ptiće. Vredno je radila da bi ih nahranila i da bi im gnezdo koje se nalazilo u polju pšenice bilo čisto i uredno. Dok je mama ševa obavljala kućne poslove, njena deca su učila da pišu i crtaju. Bila su veoma poslušna, pa je mama uvek bila zadovoljna. Jednoga dana, pre nego što je krenula u potragu za hranom, rekla je svojim ptićima: kad vidite seljaka, dobro slušajte šta priča, jer je pšenica sazrela i moramo saznati kad će je žeti. Ubrzo potom pojavio se seljak sa svojom porodicom. Ptići su načuli da je pšenica spremna za žetvu i da će seljak zamoliti komšije u selu da mu sutradan u tome pomognu. Kad se mama ševa vratila u gnezdo, mališani su joj ispričali šta su čuli, ali ona odgovori: vidjet ćete da sutra neće požnjeti pšenicu. Tako je i bilo. Sutradan se niko nije pojavio na njivi. Krenuvši po hranu, mama ševa rekla je ptićima da ponovo pažljivo slušaju šta priča seljak. Nedugo potom seljak se pojavio na njivi sa ženom i rekao joj: kako moji prijatelji i rođaci nisu hteli da mi pomognu oko žetve, sutra ću ja sam požnjeti svu ovu pšenicu.
Ptići su prenijeli majci šta se desilo, a Ševa je znala da je kucnuo čas. Ovoga puta je tačno, deco. Sutra će seljak požnjeti pšenicu, tako da moramo da pokupimo svoje stvari. Te večeri je mama Ševa spakovala kofere i uhvativši decu za krila, odletela da pronađe drugo mesto na kome će sviti gnezdo. Ptići su iz ovog događaja izvukli pouku. Ako hoćeš nešto da obaviš na vreme, ne smeš čekati druge, već to treba da uradiš sam. Kraj priče. Zečica i žabe. Bila jednom jedna zečica koja je živela u jami. Bila je opsednuta čistoćom i njen dom je uvek bio uredan i pun cveća. Neprestano je nešto radila, brisala prašinu, prala veš, čistila, oblačila svoje lutke. Iako je živela u miru i sreći, postojao je jedan problemčić koji nikako nije uspevala da reši. Bila je plašljiva. Nije smela da izađe van svog dvorišta, izađe u šumu, jer se bojala drugih životinja i lovaca. Znala je da je problem u njoj, da ne bi trebalo da bude tolika kukavica, ali to je bilo jače od nje, pa je živela u neprestanom strahu. Dok je jednog dana veselo prostirala veš, iznenada se začuo pucanj. Bum! Prasak je bio tako jak da se jadna zečica prestravila i pohitala da pronađe zaklon. Sirotica se toliko uplašila da je jurila koliko je noge nose. Čak su i šumske ptičice bile iznenađene njenom brzinom. Dok je trčala, zečica je u jednom trenutku prošla kraj močvare, gde se sunčala i kupala porodica žaba. Jedna od žaba se prestrašila kada je ugledala zečicu, te je počela uznemireno da krekeće. Ostale žabe su pomislile kako im preti velika opasnost, pa su se razbežale. Dok kažeš keks, već sve su bile u vodi. Samo trenutak pre toga su uživale u miru, a sada su se tresle od straha. Ponašanje žaba nateralo je zečicu da se zamisli. Ovo je bio prvi put da se neko uplašio nje. Dakle, nije samo ona bila plašljiva, već i žabe. I to su se uplašile od nje. Neverovatno! Tada je zečica rešila da se više nikada ne plaši. Kraj priče. Cvrčak i mrav. Bila jednom gospođa Cvrčak, koja je po čitav dan pevala. Leta je provodila tako što je svoj lepi glas nudila svakom ko je hteo da ga čuje. Često su je viđali kako srećna i radosna peva među cvećem. U njenom komšiluku živela je gospođa Mrav, koja je bila njena sušta suprotnost. Nikada nije pevala i po čitav dan je radila. Samo je mislila na to kako da sakupi dovoljno hrane za zimu. Čas bi jurila crve, čas bi žnjela pšenicu i raž.
Strpljivo je svu hranu prenosila do kuće i skladištila je. Gospođa Mrav je znala da ih čeka duga zima i da će joj trebati mnogo namirnica. Gospođa Cvrčak posmatrala je gospođu Mrav kako svakoga dana ide tamo amo dok je ona uživala pevajući. Prošlo je leto i došla je jesen. Gospođa Cvrčak je i dalje bezbrižno pevala. Jednom prilikom gospođa Mrav ju je upozorila: ako ne budeš počela da pripremaš hranu za zimu, umrećeš od gladi. Ali gospođa Cvrčak joj je odgovorila kako ima dovoljno vremena. Tek kada je stigla zima, gospođa Cvrčak je shvatila kako nema dovoljno hrane da prezimi, a da se na poljima više ništa ne može pronaći. Tada se setila gospođe Mrav i počela je da zamišlja kako se gosti svim đakonijama koje je dugo sakupljala. Pomislila je kako možda ima i viška, pa je odlučila da ode kod nje i zamoli je za malo hrane. Kada je gospođa Mrav otvorila vrata, gospođa Cvrčak je rekla: dobar dan, kako je vaš ambar pun zaliha. Htela sam da vas zamolim da mi date nešto hrane, da preživim ovu zimu. A gospođa Mrav joj je na to odgovorila: da dam ono što sam teškim radom prikupila. Upozorila sam te, trebalo je da napraviš zalihe. Ipak gospođa Mrav imala je dobro srce i pomogla joj je, a gospođa Cvrčak nikada više nije načinila istu grešku. Kraj